I pozdrav svima i dobrodošli u novi kripto portfolio. Kasnimo par dana jer sam bio bolestan za vikend, ali čak i još bolje što kasnimo jer je bilo puno, puno vesti ovih dana i preći ćemo sve to danas. Nisu baš lepe vesti, dosta vas i u Telegram grupi prati sve to, tako da preći ćemo preko dosta tih stvari. Pre nego što krenemo, naravno sada hvalimo mešnici ecd.rs na podršci, kod njih možete kupiti Bitcoin, Litecoin, Ethereum, Bitcoin Cash, i imate i dalje važi, znači do kraja meseca, onaj kupon kod za popust, tako da iskoristite to dok možete. I još jedna stvar pre nego što krenemo, da najavim kripto radionicu koja će se održati u Beogradu 3. oktobra. Imate sve detalje u opisu, potrebno je samo da se prijavite, besplatno je. Radi se o novoj Xcalibra platformi gde ćete moći da tradujete Bitcoin dinarima. Ne samo da kupujete i prodajete, nego bukvalno trading platforma gde ćete moći da koristite dinare. Išao sam kod njih, snimali smo klipove, to će uskoro biti na kanalu, ali eto možete ako ste u Beogradu da svratite. Biće damo reći o toj samoj trading platformi, biće reći i o njihovom novom ATM automatu koji isto tako će moći da koristi dinare i biće reći o njihovom SafeX projektu, tako da puno stvari, sve za dž, imate dole link. A sada, cena. Pre svega, cena jednostavno oslikava stanje celog kripto sveta, a to je da nema voljuma i nema interesovanja. I ja mislim da zadnjih dva meseca svakom skoro kripto portfoliju spominjem bukvalno taj nedostatak. Nedostatak interesovanja, jednostavno niko ne kupuje, niko ne prodaje. Manje više ovde izgleda kao da veliki kupe, prodaju, digne na pumpu i spuste malo na leverage tradingu, zarade i to je to. Malo manipulacije, njima je dovoljno. Međutim, ono što je problem, krenut ću prvo od BECT-a. BECT je krenuo juče, volume je bio nekih 600.000 dolara, što je smešno. To je trebalo da bude platforma za institucije koje će doneti mnogo novca, a ne 600.000 dolara koji neki prosječan Bitcoin holder, ono preko, može da bez problema napravi. Tako da, ako evo sad uzmem da refreshujem live, današnji volume je samo 4 bitcoina, što je prilično, prilično katastrofalno. I već se priča da je failovao ovaj back launch. Što možda bude, a i ne mora da znači, ali po onome što trenutno vidimo, situacija nije sjajna. Još jednom, loša stvar koju možemo vidjeti je volume prvog dana tradovanja. E sad, nije 100% uporedivo, zato što je ovde bio onaj bull market, ali opet, pogledajte vi tu razliku. Znači, razlika je za CME više od 100 puta. Ogromna, ogromna, ogromna razlika. I to je ono što je problem. Tako da, svakako, hvala Bradonji na ovom chartu. Dođite u Telegram grupu i sve ovo vam stiže live. Idemo dalje. Još jedan veliki problem koji se desio je hash rate. Hash rate je misteriozno pao za 40%. Verujem da ćemo u narednim satima, možda ili danima, saznati šta se ovde konkretno desilo. Ali možete vidjeti i ovde bukvalno ogroman, nagli pad hash rate za 40%. Mislim da ovo je relativno zabrinjavajuće, jer izgubiti 40% hash rate-a je ogromno. Verovatno će se deo toga vratiti, ali je pitanje šta se desilo. Da li je neko u Kini nešto uradio sa minerima? Da li je neka kompanija koja proizvodi minere imala neki problem, pa su svi mineri ugašeni? Šta se desilo u ovom trenutku ne znam, ali verujem da ćemo vrlo, vrlo brzo saznati, verujem da će već biti komentari ispod ovog klipa šta se desilo, vrlo zabrinjavajuće, znači to je drugi loš faktor. Treća loša stvar je ako ovde odradimo refresh, je ovaj mizerni volume, ne smijem da gledam koliko je onaj real volume sa real menjačnica. Drugo, ako pogledamo Tether 20 milijardi, Bitcoin 16 milijardi. Još jednu stvar koju znamo za Tether je da nije pokriven 100% u dolaru, nego nekih 75%, što znači da je ovo totalno, totalno fake. Ne samo što je fake Tether kao sam, nego plus tih 25% Tethera, vrednosti Tethera jednostavno ne postoji. Tako da i to ostaje kao priličan, priličan problem. Još jedna negativna, znam da je ovaj video dosta negativan, ali takve vesti smo dobijali ove nedelje i moramo da ispratimo situaciju. VanEck i SolidX su povukli svoj ETF proposal. Zašto? Skoro niko nije stavio novac u njihov, da kažem, taj secure wallet. I to je to, evo ovde možete da vidite u tom basketu je stavio nekih 40.000 dolara. Što je apsolutno ništa. Oni su verovatno očekivali da će taj ETF biti i odbijen ili opet ono da kažem odložen.
Tako da na kraju krajeva nismo dobili odgovor ni za ETF, odnosno bukvalno je povučen. Još jedna negativna stvar. Idemo dalje sa negativnim stvarima, možda bude nešto pozitivno do kraja videa, ali vidjet ćemo. Cake Messenger će bukvalno morati da obustavi svoj rad zato što je američki SEC tužio njih jer su napravili svoj KinCoin koji se smatra securitijem, to nisu smeli da rade i toliko su sada i kažnjeni i moraju da plaćaju tolike kazne da jednostavno čak ni Cake Messenger platforma više ne može da im se isplati, nemaju para da plaćaju radnike. Tako da ovo bi trebalo da vam bude upozorenje što se tiče brojnih ICO coina koji ili čuvamo ili šta već tradujemo s njima. Vrlo lako ovo može da se desi i drugim projektima, tako da treba biti zabrinut i treba biti pre svega oprezan i dobro da razmislite koje coine čuvate, koji su bili ICO, koji nisu. E sada, Facebook je izbacio, dakle, procente koliko čega će sadržati njihov Libra coin, koji nikako ni da izađe ni ništa, ali kao bi dalje oni rade na tome, tako da ono, okej. U suštini 50% će biti vezan za dolar, pa će ostatak biti deo jednostavno za euro i za jen. Dakle, euro 18, 14 jen i 11 će biti British pound i na kraju 7% singapurski dolar. I to je to. Dakle, i na taj način, pošto bukvalno imaju 4-5 valuta ovde koje održavaju, da kažem, stabilnost jedne libre, jednostavno bit će dosta, dosta stabilni nego da su ga vezali, recimo, samo za dolar. Tako da, eto, to nije loše i dobro je to, rade na tome, ali da li će nešto biti od toga, vidjet ćemo. Konkretno ono što vidimo danas je pad manje više skoro svih. Ako vidimo Skok Energy nešto skače, vidi ga i Chainlink. Dobro, Chainlink generalno očekujemo jer treba da počne staking, tako da to će biti, ja mislim, nevezano za Bitcoin. Ali manje više sve ostalo, evo ga Cosmos 9%, Litecoin. Jednostavno, Bitcoin nije video tu pumpu koju smo očekivali i altcoini se vraćaju na dole. Stellar je dosta skakao, imao nekih 20%, 30% i evo ako uzumiramo ovde neki taj čartić, evo odavde je skočio i bukvalno to je to. Još malo možda da se vrati gde je počeo, tako da ako ste istradovali, super. Ako niste, šta da radimo? Pazite šta čuvate. Dosta, dosta problematična nedelja, dosta negativnih vesti. Bitcoin Dominance ponovo kreće da raste. Pogledat ćemo sada i Monero. Dakle, ono što se dešava na Monero je da se prelazi na novi algoritam. Dakle, algoritam za procesore. Testirat ću to sa nekim procesorima koji imam ovde. Probat ću sa mojim Threadripperom i vidjet ćemo te neke rezultate kada krene. Suštinski 30. novembra bi trebalo da se pređe na novi algoritam i da se majnuje procesorima. Tako da to jedno čekam. Verujem da će to biti dosta profitabilno. Međutim, ako pogledamo neku širu sliku svih tih privacy coina, nove menjačnice ih brišu. Čak je i CEX to odlučio, CEX je baziran u Britaniji, pa eto, moraju i oni da prate neke zakone. Čak i ove korejske menjačnice brišu i Monero, nekoliko njih ja mislim da je obrisalo i neke druge valute, kao što je Zcash koji je ugljena 45 dolara i još neke PIVX mislim da je brisan sa nekih menjačnica itd. itd. Tako da ništa lepo se ne dešava sa privacy coinima. Jako je problematično što menjačnice moraju da prate neku regulativu i ne smeju sebi da dozvole da jednostavno ne poštuju zakon. A mnogo im je lakše da jednostavno izbrišu nekog sa svoje menjačnice nego da se razmišljaju da li će neko da ih tuži, da li će da prekrše neki zakon itd. itd. Imamo i Ravencoin koji je opet kao udario neke dno, krenuo da se vraća na gore, ali opet pao dole. Šta očekujem? Vrlo je moguć jedan jači dump. Postavio sam ordere ispod 9000 za kupovinu. Očekujem da možemo bez problema da padnemo na 8500. Jer šta se desilo? ETF je povučen. To nam je bilo nešto pozitivno u budućnosti što može da digne cenu. Drugo, BECT je trenutno fail, ne mora znači da će ostati, ali trenutno jeste. I jedina treća nada koja nam ostaje za skok cene je naravno halvening. Ali i to je ne baš tako blizu, nije ni toliko posebno daleko, ali nije ove godine. Znači opet neki trenutni range, gledamo šta će biti do kraja godine. Uopšte me ne bi čudilo da opet ponovo padamo nekih 8000, pa možda čak i ispod toga, jer dosta stvari je sada klimavo. Sa druge strane, kada nešto izgleda tako negativno
i loše. Može se desiti da usled ovog malog volijuma dođe neki veliki whale, napumpa sve, pobije sve shortove i potpuno okrene tržište. Vrlo neizvesno, pozicionirajte se tako da ste dobri i u jednom i u drugom slučaju, jer je jako retko da će vam neko reći e, ide 100% gore ili 100% dole. Bukvalno zavisi od sada nekolicine ljudi, pošto pravog volijuma nema. I kad pričam ponovo o tom pravom volijumu, mogu da se vratim ovde jedan članak. Dakle, Ethereum was traded by 75%, što znači da je praktično 75% skoro volijuma fake za Ethereum, što je prilično problematično. Ponovo je jako problematično što je većina, ogromna većina volijuma, bukvalno teter. Tako da, eto, jedna malo negativna epizoda, ali ni to nije loše, čisto da ono, ako se cimate, da bukvalno da se pripremite i za jednu i za drugu opciju, jer može da se desi svakako i trebate uvek biti pametni i iskusni traderi se uvek spremaju za obe opcije, iako možda po nekim predviđanjima, nagađanjima su naklonjeni, recimo, idemo gore ili idemo dole, uvek su spremni za oba. Tako da sam ja neke ordere spremio za kupovinu, za prodaju ne, jer ne prodajem o opštom cenovnom rangu, nešto sam malo prodao tamo na 13, 13,5, ali generalno u ovom delu ne prodajem, nego ću kupiti ako padne ispod 9000. Tako, drugari, eto, to je to što tiče ove epizode. Ostanite mi pozitivni, pratite Telegram. I još jednom, ako vas zanima event, imate sve, naravno, u opisu 3. oktobra. Ne propustite, to nije loša šansa da čujete nešto novo. Tako, drugari, to vam je to i vidimo se, naravno, u sledećem klipu.